Bonjour! Prvi put plavuša! Da, da! Proces je bio pretežak. Dva dana farbanja, Bože, sačuvaj. Da li je bila dobra ideja? Evo, saznaćemo. Mislim, meni se dopada. Mm-hmm. Dopada mi se, iako izgledam sebi kao da imam periku, a tako izgledam i svom najbližem okruženju. Gdje dešava. Čekajte ovdje. Mi na kraju u Parizu dva albina. Ja ne znam, u šoku. Ej, kad se našminkam. Ajde, ajde. Ja sam Dejan Dragojević. Ja sam Dejan Dragojević. A ti si dobio rezultat koji smo želeli za mene. Znači, evo razlike. Ali smo negde kao malo smo brati i sestra. Jako da. Je čudno. I čudno je na svakom svetu. Ne znam što da mislim. Moram kad se našim. Biće top. Da, da, nova era. Znaš ono kad kažu nova era. Tako je, znači dijelit ćemo vreme pre njena tamna faza i njena svetla. Tako je, sad ide svetla. Nova era. Nova era. Što kažu Mane. Kristina, šta kažeš? Kristina, ja se najviše plaća. Ali sad... Bosa, new era. Bosa, posle koliko ukupno sati? Pogledaj ovo. Evo sad ću da se prekrstim. I lev, kako ide onda i levo? Da ne psujem, ali ljudi, ko ne bi psao? Prelepo je. I na ventilatoru se pokazala. Radi i na ventilatoru. Uglavnom, nalazimo se u stanu. Dunja i Jelena. Negde, da. Ali kao što vidite, they were here. Ovo je kao u ovoj Snežani sedam patrike, neko je iz Bukadina. Evo ga naš pogled. Jao, Pariska ulica. Jao, što je lepo. Evo kako izgleda stan. Našli smo ga preko prijatelja. Nije na Airbnb i tako dalje. Uh-huh. Tako da saznaću. Evo, ovo se tebi vratno dopada ova. Da. Uglavnom, ovo je dnevna soba. Malo kupatilo. Mi sad bukvalno pregledamo sve što ima i spavaća soba. Sa jako lepim detaljima, a i ovdje ima ja isto. Ja se izvinjavam, da li ima pričešivač vazbe? Da, da, može i ono znači, da greje. I kupatilo. Da, evo ga. Stigli smo u Pariz i bit ćemo ovdje nekoliko dana. Mislim da će biti jako zanimljiv, tako da eto. Šta nam je danas? Da, da idemo u Balenciaga Haute Couture arhivu. Da. E sad... Putovali smo, stigli smo, mada stvarno nam je bilo cool, uopšte nam nije bio naporan put. Jako smo lepo prošli, došli, tako da eto, sad planiramo, ne znam gde ćemo da se rastopujemo da... i da krenemo u obilazak. Kaži sebe! E, da, čekajte, ljudi, i ja sam plav, nije samo jedna plava, evo ga. Batajić, Srebr života, sve je znao, prepričat će vam kasnije. Ja, they are stars. Evo, ljudi su zanemeli. Jelina Karleusa. Evo ti Jelina, evo. Jelina! Let's go to Gigi's. Enjoy, have a great day. Thank you. Da Pero, jesi tu? Hoću da izađem na televizor. Hoćeš, naravno. E, siješ kao Eiffelov toren, samo da zasija, odmah ću te snimim. Jelena, pasticu, a Batajić? Ništa. 1, 2, 3, 4 Evo, objavili smo novu boju.
kakav si jadunja? E, aj pustite mi da je. Nema, nema. Mi večeras gledamo Gossip Girl Paris. Spavati se. Ali ko opet? Meni onako. Ja ne mogu da se naviknem na moju plavu boju kose. Inače, ljudi su mislili da smo potpuno iz Balenciaga, u smislu zaposleni, tipa kao, jer smo svi. This is the best player ever. Thank you so much. Jelena, ja večeras gledamo Gossip Girl Paris sezonu. Da, da. Bizu, bizu. Da li ćemo da ga prekrasiti? Ovo nije normalno. Vi ste ljudi ludi. Ovo će da nam spakle za stan. Da. Čuj za ujutru da gledamo seriju. Šta radite? Šta radite vas dve? Baro kako duva vetar. Ja moram podržati moju double bag. Ovo je najnovo, ovo je Balenciaga Couture, ovo će biti predstavljeno tek za par dana na Revi. Da. Balenciaga najnoviji model još. Ovo je Balenciaga Couture. Ovo nam je broj 2. Ovaj, znate da je bila u ulozi tašne, sada je to headpiece. Tako je, sada, izvini što te prekidam, sada tašno dobio formu kape. Tako to je najnovije. Headpiece. Da, da. Znači ne možemo je nazvati kapa za Haute Couture. Tako je. Haute Couture, I'm sorry. Prevozno sredstvo za danas bio je trotinet, ljudi moji, ja sam mislila ću se skršiti, znači u prve dve sekunde. Da li si snimio da sam u štiklama? Da, evo ga. I mreža s tim čarapama. Znači, zamišljam svoje tabane ovako i ksićim malim. Ali svaka čast, uspela si fenomenalno. Pa uspela sam da ne padnem, verovatno to što sam se toliko plašila da ću da padnem, pa sam ovako sam se držala za život. U stvari po ulicama je normalno i lagano, ali Champs-Élysées po onoj kaldrmi, koji je naravno najduži put, ovako te udara bukvalno, nevjerovatno. Batajić je bio na bajsu, blago njemu, ali nisam mogla, mislim da bi mi se sve ovo uvrtelo. Istina, da. Uglavnom, ovaj, idemo na Van Cleef event. I to je to. Idemo da vidimo šta će nam oni to prikazati. Vi sad ne možete baš najbolje, u stvari vidite. Kako ne, evo ga, vide, vide, nego toliko prvo nisu. Mislim da se vidi i svemir. Da, ovo je Valentino koji su, to jest koji je, celu zgradu obložio u rozi materijal, jel te, kao i njihova kolekcija. Ali, mislim, ta nijansa pink je zapravo da. Sjajna. 1.35, u 1.30 je počela Van Cleef prezentacija, event. Žurimo. Navikli smo na ovo. Ali stižemo. Ovdje iskreno smo sami krivi. Jer na sve drugo zanima i remeti. Da. Jako gledamo oko sebe previše i zaustavljamo se. Ali bukvalno imamo 700 metara, tako da... A pa dobro, stižemo. Prepešačit ćemo. Gde smo stigli? U Peruš. Hajde nam ti reci ti najbolje ovde. Evo nas u Peruš. Da. U jedan od najpoznatijih restorana. Na vrhu, jel da? Rooftop. Na rooftopu. Zadnji spred Panton. Najveći luksuzni centar. A nije ovaj, kako se zove, galerija? Aha. Bukvalno su... Tu su, u rangu, jel da? E, pa super. Evo nas, da vidite. Jedva čekamo da ručkam. Njam, njam, njam. Sad smo seli konačno u Peruš. Ne znam da li se vidi iznad mene. Nadam se da se vidi Eiffel. Volim da sedimo gde god ga vidimo, jer me to tako čini srećno. Uglavnom, vrijeme nam je savršeno. Doneli smo sunce. Konačno ćemo da ručkamo. Prijetno. Bon appetit. Evo nas. Quick change. Došli smo na Trocadero, naravno sa trotinetima, probat ću da vam snim kako izgleda ta luda vožnja. Zamislite samo u ovom kružnom toku, meni bukvalno nije bilo dobro. Uglavnom ovde je naravno pregužva. Evo nas, savršeno se vidi Eiffel. Ne smijem se puno za story jer mi je dalje neprijatno od sebe kad se vidim plava. Zato ne pričam, zamiraju mi Tatjana i Koki. I oboje kad se ugledamo ne znamo ko je. Ja sam šokiran svaki put. Tako da,
Dok se ne priviknemo, onda ćemo pričati više. Jelena je wardrobe assistant. Da. Lighting. Light director. And... In training. Director. Training. Training. Ja, Jelena tu bila. Uglavnom, nalazimo se u jako slatkoj ulici ispred Eiffela. Koji sada vidite ovako. I baš mi lepo stoji lila u toj lila boji. Evo, toj lila boji je meni jako lepo i udobno, predivno, kao što vidite. Uglavnom, nešto smo slikali, a sada tek kreće spektakl. Idemo u Crazy Horse i mnogo smo uzbuđeni, tako da idemo kući da se spremimo. Ali Jelena je u papučama. Tell me you're American without telling me you're American. It's happening. Mataj će odlučiti da ja ovo obučem u Crazy Horse, da tamo misle da ja to, da ja nastupam. Tako je. A ja bih voljela, ja kad sam bila mala da me neko pita, ja bih voljela da nastupam u Crazy Horse. Pa ja bih sada. Šalim se, umulam ruž. Molim te. Stay in school i te fore. Tako je. Okej. Evo, i Dunja je koturijer. Naravno, zna se ko najbolje pertla. Kako ću ja... Farmarke su mi do ovde. A ovo ti je to tita nikada, no... Bukvalno. Dobro jutro, dobar dan. Danas je malo oblačno. Bonjour. Bonjour. Malo smo kasnije izašli iz kuće jer smo sinoć bili u Crazy Horse. Što je fenomenalno iskustvo i svima preporučujem da idu da vide show. Kao što vidite, nalazimo se u ulici Rivoli i ulazimo u Jardin des... Kako? Tuileries. Napisat ćemo. Ljudi, pola jedan je. Jedan je. I nismo jeli, za mene je to skandal. Ja moram da jedem kad se probudim. Evo, joj, malo ti drži meni ruku. Ajmo da krenem da vidim. Vidite da ne vežba žena. Ajde. Aha. Može. Rekao sebi ćeš da snimaš. Ovo inače nije moj outfit, pošto sad kad si me snimio, rekao šta se ovdje desilo. Tu ima svega, zato što slikamo, tako da sad će to da budu layers, skidamo layers, nešto, layers, ostavljamo layers. I tako dalje. A ovo će da bude kasnije, inače ovo je Dunjin džemper, koji je fantastičan. Pitanje je Valentino i sad je tako od perija, jako je lep. Da. Uglavnom ovdje jako lepo, da ići ćemo malo da snimamo nešto. Hoćemo, sad ćemo. E, došli smo do jednog restorančića u parku, međutim, nećemo ovdje klopati zato što, red je i ne možemo da uzmemo za poneti. Plašimo se da će vam pasti kiša. A i to, vreme, evo vidite, oblačno. A želimo i da šetamo i da malkice i fotkamo nešto i da uživamo, tako da izdržat ćemo. Idemo... Plastika. Pa što bismo jeli? So, my name is Bella Hadid. Ne, seli smo u La Coupe d'Or, ako se tako izgovara. Ovo je bukvalno Indira Radić francuski. Čekamo da... Čekajte da, evo ga, fokusirala je. Gde je? Hajde kažemo, uvek negdje ima naših. Tako je, nek se javi. Bili smo u parku. Shvatili smo da smo predređeni za par. Da. Ićemo kasnije, evo i kiša. Kreće i kiša. Ićemo kad se pričućemo, ali se razvučemo danas. I šta je? Čekamo sada da ručamo. Došli smo na doručak, ali ćemo da ručamo. Dva sata. Dva sata, da. Da, dok smo sve uradili, ručat ćemo. I to je to, i onda ćemo posle da idemo da šetamo, da raspravimo. Da. Evo, preko puta nam je Saint Laurent i Saint Laurent kafić se nalazi tamo, snimit ćemo vam i to. Tamo ćemo piti kafić. Da. E, čekamo u redu. Still waiting. Evo ga i Saint Laurent kafa. E, vaše odabrane Parižanke su trenutno kod opere. Evo, šta je ovo, nedelja? Trubači. Trubači nedeljom. Fashion week, ludnica. Ovdje je bukvalno ludnica. Predivno je, ljudi, evo ima neki nastup, nešto. Evo ima neki nastup, nešto. Nešto, neka igra arapska
i tako nešto slično, isto tako neka igra. Nacionalna muzička akademija. Pa vi vidite kako izgleda. Poničica! Odobrano! Rav trans, ako može, samo u desno. Molim te, go, go, go! Ajmo, šofer! Naravno, Zara pored opere. Naravno. A Zara kako Home, što smo videli jednu, izgledala je kao... Fendi kasa. Da. Neka igra arapska. One day before the show. One day before the show. Kylie, are you gonna make it? We don't know. Oh my god. Kendall. Oh, I'm Ken and Skim. Sam Chris. Pa naravno. I'm manager. Ima i Caitlin agenda. Ali ne moj ljude zaboravim. Jako je veliko. Ali iskreno, I'm living for this. How do you feel before the show? Dobro jutro! Pola deset je. Mi smo uveliko spremni. Danas je jako ozbiljan dan. Gospođa ima four shows today. And da, da. I will escort her. Tako da idemo sada Milano take two. Šalim se. Ovo je Paris varijanta. I mislim da će biti još lepše. Tako da ćemo se javljati. Evo, ovo su naši prvi outfit. Ana Aventur i Ana Del Russo. Tako Jašu. Na aparatima. Bukvalno. I evo nam ga. Opala. Paris. Upravo Ana Ventur ispred nas. A drugo, desno je druga Ana sa kojom smo se već fotkali. Dunja, dobar dan, dobro jutro. Dobro jutro. Centar Pompidou. Evo nas. Zatvaramo. Opera, lokacija broj 2 za danas. Stella McCartney je gotova. Sada idemo na drugu reviju. Tom Brown. Evo ljudi se polako ispred okupljaju. U jedan počinje, a sada je... Čekajte, bolje da gledate mene nego... Mada možda biste pregledali operu. 12.26, pola jedan, za pola sata počinje, tako da uskoro izlaze i Ana i Dunja. Evo ludnica. Show program. Idemo na primu šest. Jackson mi je otela pažnju. Ljudi, sada smo stigli na Tom Brown review, upravo je prošla Janet Jackson, znači to je bilo ludilo. Čovjek mi je rekao najbolji kompliment ikada. I love your foil. I love... Your foil, ali toliko... Ali napravio je pauzu dramsku. Nije, da, pošto nije znao kako to da izgovorim. Jao, bukvalno, najlepša lokacija ikada je, prisustvovat ćemo verovatno fantastičnoj reviji. Naravno, ispred nas sedi Ana Ventur, ali samo da se razbeži gužva oko nje. Pa ćemo je snimiti, The Queen. E, Dunja i Ana su na reviji, ovako izgleda sada auto, ovde nam je klopa. Udaljavamo se od opere zato što tamo ne možemo da budemo parkirani. Evo mene. Još revija nije počela, mislim, zato što vidim da još ljudi dolaze, ali ja sam zvao vozača pa ću sesti ovde jesti, piti vodu. Ljudi moji, ovo je ludnica. Ludnica teška, vi ne shvatate. Don't stop.
jel da? Završena. Završena, uspešno. Ljudi moji, koliko je ovo naporno. Jako teško, ovim influencerkama, majke moji da ima nitinkama. Ovim influencerkama. Bela Hadid, što je bila na jednoj pa na drugoj reviji. Bela Hadid, ali na Steli je bila ono kao više basic. Da. Ovde su je transform... Boga ima zvezdu od kosa. Jel? Da. Ludilo. Je. Što je Ferika? Spremno nam i... Joj, Bela Hadid. Kako vam je bila revija? Revija je bila fantastična, no, je bila kao bajka. Da. Kao Pepeljuga. I on je imao jedan moment posvećen pokojnoj Olivi Newton-Jones. Tako kako se zvala ona glumica iz Briljantina, što je umrla ove godine. Mm-hmm. Imao jedan outfit Sandy i išla je muzika iz Briljantina. Divno. Pisalo je na leđima Sandy. Zapravo, jako, kao kostimirano. Mislim, to su bukvalno kostimi. Pa on uvek radi kostime, pa onda svoju ready-to-wear iz tih kostima izvuče. Treća promjena. Četvrta? Četvrta, finalna. Stella, Tom Brown. Zimmerman, imamo addition to Zimmerman. Jeste ste snimili kad ti došla? Evo ga. Nope. Bosa! Vračanje dalje, idemo u L'Atelier Lumière. Jel' tako, Dunja? Da. Francuskinja. Jaba, čovječe. Kako se zove ona naša pevačica što je snimila onu pesmu na Francusku? Indira Radić. Može pa u pozitivni pesmu. Maestro. Sada idemo na L'Envan. Ako ne znate šta je L'Envan. U pitanju je ovo. Sada smo komentarisali da je ovo hladno oružje i da sigurno ne smo ručni prtli u avionu. Da. Ja kao lepa luda sa ovim. Se završio. Neću te stavljati, neboj. Dunja se pakuje. Ona nas napušta i ide u još glamurozni deo Fashion Weeka, a mi ćemo naravno da upadnemo i da osetimo čari toga takođe već sutra. Trebali smo već večera zapravo i sram nas bilo što nismo, ali ljudi, mi smo crkli. Znači, od 8 jutros do kad smo došli kući, Dunja, u pola 7. I stvarno, nismo navikli, što bi se reklo. Što bi se reklo, nismo navikli i baš nam je bilo onako intenzivno i naporno. Ali bilo prelepo. Da, da, do da. Do you agree? Ja volim. Yes? Ja bite. Iza Elastin, hvala Bogu, Dunja ponela. Ja ponela samo Biomagic kao da budem za revije u fazonu spremna. A za nego ja posle, Bože moj. Ja ne mogu u tvom blogu da reklamiram moju kožnu prijateljicu. A što ne, možeš pa možeš. Ja sam ponela Dunja sheet masku, jednu, ali nju čuvam za sutra, a ovo je sad tvoje, evo, ogrebala sam se za Viza Elastin, vratit ću od Užice. Ja je nudila termin, nije htela. Kaže, ko zna da će ja biti tad? Tako je bilo, u stvari ti si odletala tad. Ja, što daj. Nikad se s njom ne zna, ljudi. Stella McCartney, Tom Brown, Zimmerman i L'Envan. Danas prošli fantastično. Dunja prelazi u hotel gde će odsesti sa Louis Vuitton. Zna se šta je za mene Louis Vuitton. Znači, evo mogu sad bukvalno da na licu mesta padnem u nesvest. Ali neću, pričat ću, bit ću normalna, imam 32 godine, ponašat ću se potpuno normalno. Ali kad odem kod Dunje u sobu, normalno ću skakati ponovo i biti srećna. Normalno. I to vam je to. Video u nedelju. Video ide u nedelju. Ide gas, ide vlog. Jeli u Meku, poručili još kući, znači ohladio se pomfrit. Sve vam je jasno. To je bila naša... Imali smo jednu luksuznu večeru i dosta za 7 dana u Parizu. E, dobro jutro, ljudi. Sama sam u Uberu, idem u jedan salon, Kerastas. Idem da sredim kosu. Danas je inače poslednji dan Fashion Weeka.
ovde i generalno, jel? Možda svaki put kada se vozim idem ka Triumfalnoj kapi, savršeno mi je, mogu misliti kako ljudima koji prolaze svaki dan. Naravno da, ono, možda i oguglaju na taj pogled, ali mislim da uživaju svakako, jer je ono ceo grad savršen, predivan. Da ne brbljam, kao što čujete, naravno sam prehlađena, jer to tako ide, juče sam se smrzla. Sada sam, boga mi, mnogo, mnogo bolje i deblje obučena. Idem da mi oni srede kostu, mnogo se tome radujem. Malo mi je teško, odvikla sam se od full nadogradnje, tako da sušenje traje mnogo duže i tako dalje, i stilizovanje. A kad već imam priliku, naravno, vrlo rado ću iskoristiti. Stigla sam u Kerastase salon i sada ćemo da peremo kosu i da uradimo fusion do spray. This. Evo ga tu. I mnogo se radujem, dela je salon predivno. Baš se radujem što ćemo da radimo i kakva će frizura na kraju da izgleda. Evo, polako se približavamo kraju. Bože, toliko mi je mekana kosa, predivna. I evo, imamo još drugu stranu i to je to. Predivno, predivno su mi isplanirali. Uradili su mi tretman koji je savršen. Evo, ovako ću da ustanem, da odem na bolje svetlo. Inače, kada god otputujem, uvek sam u stresu da odem u neki salon, jer sam nekako navikla na naše salone i mislim da su oni najbolji i uvek kao, ajde, tu idem samo na ravno, ne isprobavam ništa. Međutim, ovde nekako čim sam ušla, verovala sam da će biti okej. I stvarno jeste, kosa mi je predivna, premekana. Prelazim sada na ovo. Evo ga njihov Instagram. Ovde. Sada jurim, idem na Louis Vuitton show. Ljudi, upravo smo ušli na Louis Vuitton review. Da li vidite gde se nalazi? Ja sam van sebe, malo se tresem i nisam dobro. Uskoro ulazimo i držite mi fige da ne padnem u nesvest i ne izblamiram se životno. Kaži! Dunja, šta ona svetli unutra? Ja ne mogu. Ne mogu da se imam umreću. Šta da radimo? Znači, sve je brutalno. Ne znam šta ti kažem. Ne znam da li više želim one kožne haljine, one jakne s onim velikim cicarima. Ali ona torba kao kuća. Ali torbe. Jo, ja sam sve, pala u nesvest, bukvalno. Ali sam lokacija, kako se kaže, postavka. Scena, znači, scena, svetlo. Ono, muzika. Ma sve je bilo predivno. Znači, ludilo, ovo je stvarno ludilo muževata. Ja sam opet kao na svakom šovu žedna i gladna. Znači, normalno ja sam prežedna, meni dobro nije. Ajmo. Plus, meni nije dobro, sam prenervozna i uzbuđena i ushićena. I samo gledam oko sebe. Znači, srela sam Pernil. Pernil je imala tašnicu koju sam ja želela da kupim. I onda sam rekla, sam srećna, što očigledno imam dobar njuh. Chiaro Ferragni. Ma ne, opet našu drugaricu Anu Vintur, pošto ona nas toliko prati u stopu. A Negin si vidjela. A Negin, moju Negin sam vidjela ponovo. Da sam fotoaparatu. Jenna Jackson. Revija se završila i izvrištala sam se. Ok, ajde da se malo sada unormalim. Potrudit ću se, ali teško mi ide. Verujte mi, ovo je bukvalno stvarenje svih mojih snova, da prisustvujem Louis Vuitton reviji. Znači, ne znam što bih vam rekla, puna sam utisaka. Revija je bila fantastična, kao što sam već rekla. Pogledajte vi samo ovo. Sama, fazon, u Luvru. Ludilo. Eto, ovo je ludilo mozga i ove dve nedelje mog života. Milano, Dašin rođendan, Pariz. Verujte mi, iscrpljena sam emotivno. Jer je ovo stvarno onako ozbiljan alet raznih emocija. Koje se smenjuju, mnogo sam srećna, zadovoljna i zahvalna. Zahvalna do neba. Eto, to je to. Ja sam noćas skidala onu repinu
Da. 22 minuta. Ja sam počela na kraju da se tresem, jer ona je stavila neke kuke i ja to nisam mogla da otkačim, a bila sam sama u sobi i ne vidim gde da otkačim. Ja sam se zapetljala, ja sam ovako vukla, ona je otpadala kosa. Ona su bi, znači, ona je pakao života bio noća, 22 minuta, počela sam da se tresem. I ovaj... Šeširđija. Onaj ko dođe u sobu posle mene, da čisti ono. Ja nemam šta će da misli, šta sam ja radila, gulila mačku neku. Ja napadu. Znaš ti šta je ono ko... Nalazimo se ispred fondacije. Hoćeš da nam kažeš gde idemo? Ne, to je taj. Šta It's a secret. Za fondaciju. Moraš, pa kako ne, pa svaka čast. Ovo je najveći hit trenutno. Dobro. I Giant Bag smo probali. I evo ga najveći hit juče. Giant. Ovo je detalji su perfektni. Je li teško to? Mislim, je li metal, je li da? Da. Baš je teško. Nisam je još iskreno... Ja bi nosio. Ja bi nosio. Dobro, na meni to izgleda kao ono novčanik. Mini. Mikro. Mikro bag. Savršeno. Fenomenalno je. Ko će da bude kustos u ovom videu? Nje će. Samo da literaturu pročitamo. Izložba je počela danas i ovdje je do nekog februara. Da. Tako nešto, do 23. ja mislim. 7. Bože, ja sam jako uzbuđen. Idem je izložba radova Claude Monet i Jean Michel. I veoma interesantno. Pogotovo nekome ko nije toliko u umetnosti kao što sam, na primjer, ja. Ali volim sve da vidim, volim o svemu da saznajem. Tako da, evo, šitamo se. I nije baš pristajno snimati, tako ću pristati. Thank you.